Vi pravite neki skok životni unapred. Ono što mogu da vam obećam, da je ova promena temeljna, da je ovo nešto što će ostaviti dugosežne posledice za vaš život, da debelo neku lekciju i dalje učite, dragi moje ribe. Na kraju čitanja imam energiju Page-a Pentakla. Ok, na dnu deka imam taj sudbonosni korak koji pravite, imam energiju ovna. Taj sudbonosni korak koji vi sada pravite, a to je ono da ste spakovali nešto kofere, da ulazite u potpuno jednu novu energiju, neku novu situaciju, ali u situaciju u koju ulazite, drage moje ribe, ona vam se sviđa. Ovo vaša duša želi. Vaša duša će na kraju biti ispunjena. Koliko god vam bilo teško, a vidim da vam je teško da nešto napustite, da se promenite,